Dragi naši, evo nas u još jednom izdanju Dobar, loš, zao. Ovoga puta četvrtak. Sreda je proglašena za dan žalosti. Neki ljudi su platili glavom ko zna šta. I ono što meni u ovom trenutku jako smeta, što mi uopšte nemamo nikakvu informaciju u trenutku kada snijamo ovu emisiju, zbog koga imamo dan žalosti, ko su ljudi koji su ubijeni. Informacije o tome i o njihovim imenima smo dobijali preko društvenih mreža, jer ova država ćuti. Tako su preko društvenih mreža dobijali informacije, su neki ljudi poginuli koji nisu ni bili na Kosovu. Ovo je bruka i sramota za zemlju Srbiju. A ne znam da li je bruka i sramota to što moj kolega Marko Vidojković nije sa mnom u studiju i pritom još nije ni našminkan. A moji brkovi su u punoj snazi. Nenade, kaži. Ja mislim, šta ti kažem, prvo sve je to povezano. I ono što se desilo na Kosovu i ovo što ja nisam našminkan. Znači, moram, izvinjavam ti se, ali kao što vidiš, ja nisam u našem uobičajenom studiju, nema scenografije. Nema scenografije. Moram se sklonim na novu poziciju, jer on je potpuno podivljao. On je pomahnitao, Nenade, on mene zove neprekidno. On mi pušta poruke kad mu se ne javlja. Zove me sa pet različitih brojeva. Ako ste se pitali što je čekao 18 sati da se obrati u nedelju, to je sve zbog mene. Evo, ja ću da pustim, ako imamo pola minuta traje to, da vidite zašto sam prestao da se šminkam. To je da čujete. Pustit ću sa telefona šta mi je manijak posle. Evo. Vidojko, ne znam da li me čuješ. Vidi, dugo sam razmišljao o tebi. Mogu ti reći da ti mnogo bolje stoji olovka u ruci nego na očima. Ali kad već voliš da se šminkaš, imam ja jednog prijatelja koji do duše nije šminkar, ali može da ti uradi polutrajnu šminku oko očiju, da ti napravi onu plavu boju koja će ti stajati nekoliko emisija. Koliko me spominješ da ja stvarno ne znam kako drugačije mogu da ti se odužim. Eto. Od. Ne znam, samo sem nekih ličnih emocija koji predsednik gaji prema tebi, ne vidim razlog zašto bi ti poslao poruku, jer ti si se šminkao dve emisije. Ja dve godine nosim frizuru na antene i pustio brkove, meni se nije obratio, a ja sam ovde, a ti si Bog gde, pita gde. Tako da mislim da je to neka ljubav među vama koja će epilog dobiti verovatno u mesecima koji nam predstoje, a? Ja ne znam, Nenade, ja sam se uplašio, morao sam ponovo da budem relociran, nije mi prijatno da od njega, em nam se privali u emisiju. Čućete ga, dragi gledalci, to jest vidjet ćete ga ispred magareća kutka. Em je počeo da me zove neprekidno. Em mi preti da će da me šminka polutrajno plavom. Ja sam zaključio, brate, šta, neće se Nenad ljutiti ako skine šminku i gledalci se, nećete ljutiti, šta? Jednu da preskočim, eto, dok se predsednik ne odljuti. Dok se ne seti, ja ću se onda da ošišam ove brkove. Nemoj, ne rade. Ali, stvarno, nedelja je bio onako jedan dan poprilično miran, nogometni tih. Nogometni dan. Neko nogometni dan. Čak nije bilo ni nogometa. Mnogo, čini mi se. Nije ni vreme bilo neko naročito za izlet. Sedeli smo kući, odmarali smo. I onda smo krenuli da dobijemo informacije sa Kosova, od kosovskih medija, da je bilo neke pucnjeve, da su neki ljudi poginuli, da je prvo poginuo jedan albanski policajac, pa ne znam, onda su poginuli neki Srbi. Dan danas ne znamo koliko je poginulih Srba ni Kosova, kao što smo rekli na početku emisije. N1 je tokom dana u vestima emitovao obaveštenje informacije vesti sa Kosova. Svi su drugi ćutali. Na Pinku je naravno išla ta zadruga ili šta već. A predsednik Srbije skupio petlju i pojavio se u 8 uveče. Ubijen jedan kosovski policajac i tri napadača u razmeni vatre kod manastira Banjska, koja se odvila pod još nerazjašnjenim okolnostima. Jedan od napadača je uhapšen.
Napeto na severu Kosova. Jedinica ROSU sa dugim cevima blokiran ulaz na Jarinju i Brnjaku. Naoružana grupa upala u manastir Banjsk. Kurti kreirao haos na severu Kosova i Metohije. Predsjednik Vučić u obraćanju razobličit će Kurtijeve laži. I potrudite se da to zvuči kao što čujete. Slađo? Matora! Uniforme se kupuju svuda na tržištu. I nikakav problem ih nije nabaviti. Nikakvog ovde specijalnog oruđa i oružja nije bilo koje ne može da se nađe bilo gde. Matora uverljivije peva od njega. Nenade, ti si mi, ja sam te pitao kad si mi puštao ovaj epilog, pitao sam te šta je bre ovo, kakavo Pinka, ti si mi u stvari rekao dok je tamo bila, dok je tamo bio mini rat, da je Pink se upevavao. Da, dakle, da, imali su horsku vežbu, video si, za ja vreme sjajno. Toga kako sada pričaju, znači ko je to mare, ako utorkom snimamo, znači to je drugi dan od toga što se desilo na Kosovu, oni sada drže lekcije o tome da su neki srpski junaci izginuli na Kosovu, a pritom tih srpskih junaka se uopšte nisu setili tog dana, nego su nam puštali ovo što ste videli. Puštali su nam tu pokvarenu elitu, zadrugu, kako se zove to, taj šljam, najveći srpski koji postoji, kako pevaju i zavitlavaju se sa nekom horskom vežbom. Sve to da biste vi lepo gledali, uživali dok oni smisle šta će da nam serviraju. A onda, Mare, izvini samo da te nadovežem, a onda su nam servirali da se uniforme i oružje kupuju na svakom koraku. Ti si na početku emisije rekao da su informacije dolazile preko društvenih mreža. Ja bih rekao i preko obaveštenih krugova. Znači, to je u jednom trenutku počelo da liči na narodnu pesmu. Sad ja to ne mogu u desetercu, mrzi me, stvarno. Ali prvo reče da pogibe sa Pinka Počuča. Pa onda reče da pogibe od Leviatana Bihalji. Pa onda reče da učestvuje obraz. Pa se onda javi od Pinka Počuča i reče da njegovo ime još nije na metku. Pa se onda javi i Pavelji Bihalji kaže Šipci slave njegovu smrt, morat će još da sačekaju. Pa se onda javio i Mladen Obradović, koji je rekao da obraz nema nikakve veze sa onim što se dešavalo. E, ali onda je stigla glasina o tome da je na Kosovu, to jest u Banjskoj, bio lično Milan Radojičić. Pa je onda stigla glasina da je ranjen. Pa je stigla glasina da je na VMA. Pa da nije na VMA. Pa je pušten snimak na kome se vidi lik koje... I vidjet ćemo do četvrtka kad se ovo emituje, možda smo i dobili informaciju, ali biometrijski gledano ono je kao brat blizanac Milana Radojičića, onaj sa ovom Prigožin kapicom. I misliš ono što je cedio Miteser pa mu stavili onu na lice? Da ga bolje vidi dron, on se okrenuo onako i bio u zonu šta je ovo, Kneže Lazare, ne znam šta je bilo. U svakom slučaju, on se nije javio do utorka popodne kada se mi, da demantuje bilo šta. Dakle, ovi su se javili posle dva sata. Kako je puštena buva, ovaj poginuo, ovaj se javio, nisam bre poginuo, nekak je Kosovo, kak ja vezi imam s Kosovo. Ovaj drugi isto, nema šanse, a ne. Ovaj treći isto, ne, obraz nikad neće učestvovati u dragim sranjima. Ali Mila Radojičić se nije javljao, ni pojavljivao, niti smo mi čuli šta se zaista dešavalo. Druga stvar, oni od kojih smo dobijali informacije, to su mediji, kosovski mediji. Znači, oni su od samog početka, dakle od nedelje rano ujutru, izveštavali neprekidno o tome šta se dešavalo. S druge strane, ako drugom stranom možemo nazvati kosovske Srbe, eto, da ne kažemo da je druga strana Srbija, stići ćemo i do toga. Znači, s te strane je bilo ćutanje 18 sati dok se ovaj manijak nije, pošto me zvao 10 puta, na kraju se pojavio i lupetao o nekom Tamiću koji je blindiran. Naravno, dan kasnije i o Kurtiju, kako je Kurti zapravo za sve ovo kriv.
Da, kasnije su se oni pojavili sa čitavim spiskom stvari koje su navodno zaplenjene u Banskoj. Među njima nema Tamića, nego 25 džipova, jedno oklopno vozilo, nekoliko ovih ATV-eva i tako dalje, da ne pričamo o količini oružja. I ono što je meni, makar sa strane gledano, jasno, to je da ta grupa koja je ušla, to jest koja je tamo napala kosovsku policiju, to nije mogla da uradi nikako bez podrške ili makar znanja Srbije. A rekao bi da je podrška pravi naziv. Jer Vučić je pričao da može oružje se nabavi i uniforme bilo gde. On to najbolje zna, pošto Srbija valja oružje širom sveta. Prema tome, kada se gleda sa strane, bojim se, i kada se gleda kako je srpski režim na ovo odgovorio, a to je jednim gromoglasnim višednevnim ćutanjem, to je kod njih uvek znak da su krivi. Sjeti se, Nenade, evo, to brajde nije bitno, neću sad o tome. Dakle, šta ti misliš, to je moje pitanje, šta se desilo? Da li su poginuli pripadnici paravojne formacije Srpski junaci ili je zapravo dan žalosti bio posvećen kosovskom policajcu koji je poginuo? Šta se, po tvojom mišljenju, dakle, imamo ogradu u utorak posle podne, ovo snimamo, sigurno će nam kosovski mediji i kosovska vlada do četvrtka sve razjasniti, ali evo, sad se pravimo da ne znamo šta je. Ja se donekle ne slažem sa tobom. Apsolutno sam svestan činjenice da to oružje... Da, što, srpske heroje? Ne. Ne slažem se sa tobom da je ovo urađeno uz podršku Srbije, jer Srbiji ovo nije bilo potrebno. Vučiću mi nije... Mi ne znamo. Vučiću, čekaj, pitao si me, pričao si. Vučiću nije potrebno u ovom trenutku da neko maskira naoružan ubija kosovske policajce. Vučić je u Briselu zbog toga što je prihvatio kompromisan plan Evropske unije pohvaljen, a Kurti je kritikovan. Znači, Vučiću nikako ne ide na ruku da ovo ovde da se desi. I ono što ja mislim da je on malo izgubio konce i da je izgubio kontrolu nad severom Kosova, što može da bude veliki problem za ostatak Srba koji nije u okviru Srpske liste. Hoću da ti samo pročitam hitno saopštenje eparhije Raško-Prizrenske povodom oružanog sukoba pored manastira Banjski. Eparhija Raško-Prizrenska najoštrije osuđuje najnoviji napad koji se dogodio jutros na severu Kosova u blizini sela Banjska, u kom je jedan kosovski policajac ubijen, a dvojica povređeno. To je ozbiljan incident koji može imati velike posledice. I zato je veoma važno da se preduzme sve kako bi se sačuvao red, mir i poredak. Eparhija izražava saučešće članovima porodice poginulog policajca. Pazi ovo. Eparhija je jako zabrinuta, jer prema najnovijim informacijama grupa naoružanih maskiranih ljudi upala je blindiranim vozilom u sam manastir, pri čemu su provalili manastirsku zaključanu kapiju. Trenutno se u manastiru nalazi grupa poklonika Dobro. Radi bezbednosti bratija se sakrila i zaključala u hram. Naoružana maskirna lica se kreću po dvorištu i čuju se povremeni pucnjevi. Nenade, ja bih replicirao, replika na repliku. Mi i dalje ne znamo šta se tačno desilo. I tu je ono, dekaliraju i srpski i kosovski mediji. Kosovski mediji su pokušali da objasne da je reč o nekom napadu. Nisu objasnili do kraja kakvom. Ja sam dobio neke informacije od naših kolega novinara s Kosova, koji su teoretisali kako je ta grupa trebalo da prenese određenu količinu naoružanja, a Srbima na severu Kosova, a od drugih nekih izvora sam dobio informaciju da se neke paravojne formacije treniraju u Raškoj i na Kopaoniku. To su sve, naravno, neproverene informacije koje dolaze iz kosovskih izvora, ali kada se pogleda šira slika sa strane, ako znamo da oni dostavljači iz ovih dostavljačkih službi donose ove pice i sendviče sa parizerom na biciklama, jel? Ovi su 25 džipova, jel? I u nekoliko ATV-eva,
donosili očigledno oružje. Meni se čini da je ovde bila reč o prekinutoj, odnosno presretnutoj dostavi oružja za paravojne formacije na Kosovo. Tako ovako sa strane liči na to. To se slažem sa tobom, s tim što... Pa je li to moglo, Nenade, izvini, da se dešava? Ne, nisi. Da se švercuju oružje na Kosovo? Ti mene nisi slušao. Ja ti kažem da Vučiću nije odgovaralo da naoružani Srbi u ovom trenutku ubiju kosovskog policajca. Pa šta? Ja ti to kažem. Znači, sigurno Vučić nije naredio pucajte i ubijte albanske policajce. Ali da li Vučić, po tvom mišljenju, ima ili nema nikakve veze, prosto je nevin, ako se na Kosovo švercuje oružje, uniforme, motorne testere, dinamit, TNT i ne znam šta za sve. A šta ćemo, Mare, ako je sve nešto drugo, a nije oružje švercovano? Znači, nije bitno šta je švercovano. Bitno je da je neka kriminalna radnja krenula po zlu i onda smo dobili ovo što smo dobili. Mi moramo da znamo koja je tačno kriminalna radnja. Da li je ovo bio šverc droge, šverc oružja, terorizam, paravojna formacija. To je ono što ne dobijamo. Znači, ako Kosovci pričaju da to tako, molim dokaze. Jer zna se da se i Radojičić i njegovi partneri ne bave samo odbranom srpskog življa na Kosovu. Pa o tome ti kažem. Znači, neka kombinacija je krenula po zlu, i onda su oni šta morali da krenu da pucaju i da se rokaju. Da li misliš da može da dođe do određenog preokreta imajući u vidu Vučićev govor u Ujedinjenim nacijama kojim ćemo se upravo pozabaviti posle ovoga, koji je bio potpuno onako proruski, odvratan, miloševićevski, nacionalistički, sovišovinistički i neprijateljski ustrojen prema Zapadu i prema srpskim komšijama. Da li ti misliš da taj čovek može sad da se preokrene, da kaže, vidi čoveče, stvarno Milan Radojičić, potpredsednik Srpske liste, ima neke veze sa nekim ozbiljnim kriminalom. Ne, znači, ne, Mare, ti i ja se dalje ne razumemo. Da je ovo Vučić planirao što se desilo, ti bi od prvog trenutka imao specijalni program na Pinku kao što si imao ranije godine. Ja ne kažem da je on planirao, Nenade, zaista se ne razumemo. Ja samo kažem da je ovo možda deo nečega što se tamo redovno dešava. I da je krenulo po zlu, jer je policija odreagovala, nije propustila konvoj. Znači, ključno pitanje je... Svakako da on nije planirao, niti naredio, niti imao u vidu da će da pogine kosovski policajac. On je čak blago i prekojao. On je u vidu imao samo eventualnu proviziju. Ali šta hoću da ti kažem? Za mene je, kao prosečnog građanina Srbije, jedno od krucijalnih pitanja. Zašto je postavljena barikada u 3 ujutru tamo? Zašto? Zbog ugroženosti srpskog življa na Kosovu. Pa to ja mislim ja mislim ni oni najzatucaniji gledaoci elite, Zadruge i Pinka ne mogu da poveruju. Ako se pravi barikada, barikada se pravi u neko normalno doba, a ne u 3 ujutru. Pa barikada da ovi ne mogu da prođu, da ovi mogu da provuku ovoliko oružje koje su nosili. Pa da, ali je pošlo nešto po zlu i eto desilo se to. Možda su Albancima nosili oružje, možda su nosili oružje za UČK, mi ne znamo, nemamo pojma, brate. Biznis je biznis, mi nemamo pojma kako tu kuda sve to ide. Ono što je činjenica, to je da postoji taj nezvanični prelaz koji ide upravo ka Novom Pazaru, gde su dvojica fantoma, ne znamo im imena, ne znamo stepen povreda, i završili u bolnici sa prostelnim ranama. Dakle, postoji taj jedan prelaz i to je prelaz koji se očigledno koristi za šverc, a očigledno je otvoren. Dakle, ako ga do sada niko nije zatvarao, ni KFOR, nije... I ne samo to, Mare, nego... Policija, znači, kako su ti ljudi iz Banjske stigli u Srbiju? To nisu mogli bez nečije pomoći. Pa ja koliko sam video, Rada Trajković je rekla da je da se pregovaralo... Da, i da je to KFOR omogućio, verovatno. Biće zanimljivo, dani koji slede gotovo sigurno nam neće doneti nikakvo razrešenje i mi ćemo i dalje spekulisati šta se dešava. Kada nemate prave informacije, pouzdane, iskrene, tačne, istinite, onda svi spekulišu, pa eto, spekulišemo i mi. Nenade, samo kratko, molim te, izvini, je zajebana tema, skratit ću ovim drugim. Znači, samo bih voleo da izrazim zadovoljstvo komentarima na internetu. Gotovo niko se nije upecao na tu priču
o srpskim herojima i tako, ljudi koji komentarišu na društvenim mrežama ove vesti su vrlo, vrlo racionalni i mogu ti reći dosta oštri i od tebi i od mene, ali mi smo ugnjeteni medijski radnici, autocenzurisani smo, moramo pazimo šta pričamo, ali mislim da je narodu sve jasno. I ono čemu se ja nadam, to je da se ako dođe do neke eskalacije, ako dođe do pokušaja da Srbija ponovo uđe u rat sa Kosovom, sa celim svetom, sa Bosnom, otkud znam s kim, ja se nadam, ljudi, molim vas, nemojte da se pecate na to. Ljudi, dosta je ratovanja bilo. Znate i sami ko ratuje i samo za čiji račun. Za svoj račun, a vas žrtvuju. Mi ćemo u duhu pravih novinara temu predsjednika, govora predsjednika Srbije u Njujorku da obradimo iz jednog drugačijeg ugla. Malo ćemo, jel, onako da uradimo to kako bi rekli, pa ne tabloidno, ali više onako kao paparaci. Malo smo jurili predsjednika šta je radio, kako je radio, ko je, šta, kako, gde, šta, s kim. I evo da vidite kako izgleda predsjednikov govor iz jednog drugog ugla. Znam da sam govorio mnogo duže nego što je bilo nego što je zatraženo od mene, ali smatram sam da imam isto pravo kao i velike zemlje koje su velike zemlje dale sebi. Hvala vam što ste me saslušali. On behalf of the assembly, I wish to thank the president of the Republic of Serbia. Znači, on je udavio, vrate, i sebi potpisao ko zna šta sa tim govorom, koga je naložio da... Ja sam ispratio govor, ceo sam ogledao, nemojte misliti da nisam, dragi gledalci. I bio je govor katastrofa. On je osramotio Srbiju do daske, sebe još više. Čuo sam da mu je, da je neko dodavao aplauz, dakle, pošto je bila prazna sala kao i obično. I naravno, bilo je nedoumica da li ustati ili sedeti, osim kod Ivice Dačića. Ivica Dačić je bio u fazonu, ja ću da ti sedim, a brate, ovi ostali nek ti ustaju. Onaj jedan je ostao u polu, ovako je stajao, sve vreme, onaj jedan, ne znam koji je, onaj crni. A onda Marko Đurić, kada je primetio da ga snima kamera, on je skočio, brate, i otišao iznad kadra. Razumiješ, kao oparen, koliko... brate. Ono... ali sam nadrljao sada. E, Mare, ali koliko je bio dobar predsjednikov govor, govori i ovo sa početka, kad jedna žena rekla, ne mogu više, nastavi, molim te. Pa dugačko mi. Brate, 27 minuta. 27 minute govorio. 27 minuta, to je u Vučićevim minutima 100 sati. Njega slušati 27 minuta, to je izuzetno naporno. Žena, ja verujem da je dalje na parati. Mare, ali nije ovo najbolje ono što je bilo. Najbolje je tek, u stvari najbolje će tek da usledi, pošto ne znamo kakva je bila hronologija, ali pretpostavljamo da se nešto desilo pre, a nešto posle predsjednika govora. Jovana, daj nam prvo da vidimo kako je bilo na prijemu kod Bajdena, molim te. Pokrivalica Bajden. Evo, vidi, Mare. Pronađite uleza. Pronađite uleza. Znači, predsjednik Amerike Bajden, predsjednik Srbije Vučić, prva dama Tamara, prva dama Srbije i prva dama Amerike, gospođa Bajden. Vidite, to je jedna simpatična slika koja ovako, eto, nam dokazuje da je bilo dobro na prijemu, tako? Na ovoj slici smo vidjeli da troje ljudi umeju da se nameste na slikanje i da troje ljudi umeju da cene sastanak američkog predsjednika sa nekim drugim. Za razliku od Aleksandra Vučića, sedit ćemo se njegove slike bez Tamare, a sa Trumpom na kojoj je bio nasmejan čak. Da. Ovde je kao da je nešto pojao, možda neki vafl loš ili ne znam ja. U svakom slučaju, njegova faca je neprocenjiva. A ne znam, možda ni nema veze baš sa Bajdenom. Ta faca je faca srećnog muža. Ja bih zamolio Jovanu da nam da sledeću fotografiju gde se vidi koliko čovek sreća. Vidi, to sreća i sijava iz njega. Mislim, samo da se zna, predsjednik je sa kravatom, a ovo je žena pored njega, njegova, i on je toliko srećan što je sa njom da to ljudi, ja nisam video
gleda? Ja sam, Mare, poprilično siguran kad bi se ja ovako slikao sa ženom da bi mogu da pokupim stvari i bilo bi goodbye Charlie, verovatno. Ali, pogledao sam u pravcu tamo malo, nemoj da mi zameriš. Ali, znači, ovako izgleda srećno oženjen čovjek, ali tako? Ne, ovako izgleda jedna uspešna žena. Pazi, pošto ja nisam, njega ne mogu da gledam. Ja sam se sve vreme divio Tamari Vučić. Tamara Vučić je moja nova politička favoritkinja. Ono što on uprska, Tamara već mesecima, mogu ti reći, ispegla. To sigurno, mislim, možda jeste njihov dogovor, mi nemamo pojma. Ali to je neverovatna žena. Pogledaj, znači, zaista suprotnosti se privlače. Na toj slici koju smo videli, verujem da ste svi zapamtili, ne morate mene da gledate, zažmurite i sedite se te slike, Tamara Vučić izgleda savršeno opuštena. Ona je uvek opuštena i vesela, za razliku od ovog koji je uvek agresivan, ljud. I Mare. I oni, znaš, kao, neverovatno je kakva je to sila ljubav na njih spojila, da ona je osetila potrebu, ona sebe i predstavlja inače na Instagramu kao diplomatu, ona to zaista jeste. Kada ovaj uprska, ona ode u Kijev. Jest, ali ovakav stav njen u društvu super takvog čoveka, to je za orden, majke. Ali da ne grešimo dušu. Čekaj, izvini. A rekao si, bit ćeš kratak. Hoću, ali evo sad ću biti kratak. Zato što je jako bitna poruka koju želim da pošaljem. Kada predsednik završi u sanatorijumu, u Drajzerovoj, u ludnici, kad za nemoća i tako dalje, ja u Tamari Vučić, i ne zajebavam se ovom prilikom, to jest ne šalim se, pošto znam da su me cezurisali, dakle, ne šalim se uopšte, ja u Tamari Vučić vidim zgodnu naslednicu. Mislim da je Tamara Vučić potencijalno sa Vučićem u sanatorijumu dobar kandidat za našeg budućeg predsednika, odnosno predsednicu. Prvu predsednicu u istoriji Srbije. Šta fali? Dobro, ali ajmo da vidimo... Čekaj, Renade, tebi se ne čini. Šta? Ne, brate, taman posla. Što? Ajmo mi da vidimo ipak našeg predsjednika u malo drugačijem raspoloženju. A to bi, evo, ovako izgleda srećan muškarac. Ovaj u ovoj svjetloplavoj. Ovako izgleda neuspješan nastavak Sopranova. Znači, Sopranovski, pogledaj ih, molim te, obukli su se kao, brate, Toni Soprano i kao... Jeste, ali vidi, on je nasmejan. On je srećan. Pa, ako pazi, je ovo osmeh, znači, da. Znači, šta se dešava? Sa ženom je namršten... Sa Đurićem je nasmejan, u uskoj trenerci, brate, još je petak. Ti znaš da je on psiho, ti znaš da on voli da dominira. Jednostavno, na onoj fotografiji iznad njega su i Joe Biden i Jill Biden, a Tamara Vučić iznad svih njih. Ja mislim da on to ne može da podnese. Matori, super je, veruj mi, a i Nena zna, a i ja znam, kada je žena na višem nivou od tebe. Dakle, kak je to najbolja stvar? To je nejača stvar. To nema bolje, bre, stvari, brate. Ti ideš, piješ kafu, šetaš se sa Markom Đurićem, jedeš vafle po Njujorku, možda od neki hot dog. Ali evo, samo da ne bude da je montaža, evo još jednom, samo da pogledamo tu zbirnu fotografiju sreće i sreće. Evo, vidite to. Znači, nismo izmislili. Pogledajte koliko je on srećan sa Markom, a ovo gore, ja ne znam, majki, meni žao nešto tu... Nenade, ona je srećna za oboje. Ona toliko žena i sijeva pozitivno. Ti ne bi volao, Nenade, da ti ovo poglede, da ti ovo bude predsednica. Ja bi, meni ona super skroz. Ne, hvala. Što? Pa neka, hvala. Ja bi više volao Danilo da nam bude predsednik. Ne, Danilo će biti kralj. A da, pa ne, onda će Tamara da bude premijerka. Jer ne možda imaš i kralja i predsednika. Ne, ja se zadržavam, Nenade, ustavim okvirima. Dakle, Danilo neće biti ništa, kao što i treba. Tamara će da bude predsednica koja se druži sa Sean Pennom. To je to. Samo da te odmah prekinem tu svu tvoju ideju i svu ta tvoja nadanja. Sve to. Goodbye, Charlie. Jer je opozicija postigla dogovor za pobedu. Uvažavanje i nenapadanje organizacije opozicije. Dakle, jedna drugačija vrsta odnosa, koordinisanje akcija opozicije i fokusiranje na smenu kriminalnog SNS režima.
Dogovor za podvedu predviđa zajedničku kontrolu izbora, predviđa zajedničke aktivnosti na podizanju izlaza. Mi se ovde nismo skupili zbog najboljeg rezultata, nego zbog pobede. Moj komentar je malo kasno, malo nedovršeno, kao da tu nekog fali, ali otkud znam, bio je i onaj dogovor DS-a, ovoga Ponoša, Zelenog i Rumuna, ja se to proširilo na ovo ili nije. Ono što mi je takođe simptomatično, to je da je ovaj dogovor predstavljen pred verovatno rekordno najmanjim brojem protestanata u subotu. Valjda zato što je malo kasnio, ne znam, pitaćemo gosta. I ono što mi utisak ovako ovog priloga, to je naš drugar Ćuta, koji je bio na protestu, istovremeno je bio na TV Kurir, ne zato što je, možda ko zna, možda Ćuta može, ima tu moć da bude na dva mesta isto vreme. Bio je gost kod našeg druga Basare u crvenom kartonu. Basara je fini čovek, njemu sigurno ne kvari posao. Bukvalno istovremeno kada je krenula protestna šetnja, građani koji ne protestuju su mogli da gledaju Ćutu na Kuriru, kako priča o guranju reka u cevi. Ja sam optimista. Ja sam optimista, ajde da skratim. A ti? Ajde ja da skratim. Dobro je, ajde, nešto je urađeno, nešto je potpisano. Koliko sam shvatio, to će biti dogovor o nenapadanju. Između ostalog, to me opet navodi na sumnju da će biti jedna izborne liste. Ti si pristalica jedne izborne liste. Meni to nije presudno. Meni je presudno da se ispoštuje taj zahtev da budu prvo parlamentarni beogradski izbori, a onda posle da budu lokalni pokrajinski. To je moja crvena linija. Tako da ja podržavam ovo. Neke stvari mu nisu jasne, to ćemo da pitamo i naše gosta, ali svaki vid nečega što je dogovor, ja ću da podržim. Vidim da je ovaj dogovor, koji je opozicija pretenciozno nazvala dogovor za pobedu, naišao je i na određenu vrstu simpatija kod desničarskog bloka, koji su u načelu rekli, ok, dobro, to da se ne napadamo, imamo različite stavove, ali tehnička saradnja, da. Ta tehnička saradnja je verovatno i najvažnija zbog brojanja glasova, ali u situaciji kada vi stvarno imate stranke desnice koje ne mogu baš da se podiče sa svojim opozicionim delovanjem, pitanje kakva je tehnička saradnja moguća i ko bi imao korist iz te tehničke saradnje. Ali, Marko, mislim da su to sve teme koje ćemo da razgovaramo i da razmotrimo sa našim, o kojima ćemo da razgovaramo i da razmotrimo sa našim gostom. Tebi ja samo da vas podsjetim na novine, naša nacionalna blaga, danas i nove. Naročito sada kada su dobili besplatnu reklamu i od Ane Brnabić, svakodnevnu, ove novine vredi kupiti. Pa nešto je opet kukala na Novu i na Danas. Naziva ih tajkunskim tabloidima i tako dalje. Ali dobro, bit će reći i o Ani u nastavku. Mi idemo na kratak džingl i vraćamo se u studiju. Dobar, loš, zao! Dobar, loš, zao, 271. epizoda, istorijska, zato što posle neverovatno dugačkog perioda, ja se ne sećam kada nam je neko od parlamentarne opozicije bio tu, Nenad ga je molio, ganjao, dugo, dugo, više meseci, ali bila je skupština, te naš drugar nije mogao da dođe. Po drugi put, u dobar, loš, zao, Srđan Milivojević, narodni poslanik Demokratske stranke i opozicionar. Srđane, dobrodošao u dobar, loš, zao, Ligu šampiona. Bolje vas našao. Dobro večer vama i gledalcima vašeg kanala.
Hvala ti što si došao u našu emisiju. Na neki način, pošto smo se mi osjećali zapostavljenim od kad je vaš kolega, mislim, ne tvoj lično, nego vaš kolega Ćuta rekao da im dobar loš zao vam kvari posao. Bukvalno ono nismo mogli da dopremo do vas. Sad više se ne osjećamo tako cancelovanim, ali ono što je mnogo bitnije od nas. Htio bih da te pitam za utisak. Kako ti ceniš protest koji je bio u prošlu subotu u Beogradu? Jel ti se dopada? Protest je bio jako dobar. Uopšte nije bio mali protest kao što to nekim ljudima izgleda. Protest je bio solidno prisutan. Ljudi je bilo dovoljno. Bila je dovoljna energija. Prvi put smo mi neki koji učestvujemo u organizaciji tog protesta, neki koji se bavimo politikom, izašli pred građane. I to stvarno podržavam konačno. To je bilo dobro, znači sve u svemu, to je bio dobar protest, izašle su sve žrtve režima, protest ulazi u sljedinu u svoju drugu fazu. Kao što znate, mi smo imali prvo tu jednu fazu odavanja počasti tim žrtvama koje su preminule na prvom protestu, bio protest mrtve tišine. Nakon toga ušlo se u negodovanje na način na koji je država reagovala. Nakon toga se ta energija održavala, podizao se broj ljudi, pokazala se brojnost, masovnost i istrajnost u zahtevima. Nakon toga došla je letnja pauza. Naravno, toku leta neće biti mnogo ljudi na ulici. Počela je jesen. Očigledno, zahtevi protesta nisu ispunjeni. Moralo da se uđe u neke druge zahteve. To znači da se ne odustaje od ovih zahteva koji su bili zahtevi protesta. Ali je bilo veoma važno da neko te zahteve formuliše i definiše na način kako su oni sada definisani. Dakle, ako vi nećete da ispunite ove zahteve protesta i ovo što građani traže, to će morati neka druga vlast. Ta druga vlast. Srđane, izvini. Nešto mi je, nisam te sad ni slušao, zato sam odmah da te prekinem, ali to je stvar moje opšte poznate kulture i pristojnosti. Znaš šta, možda ti nije poznato, ali ja sam relociran u inostranstvo zbog pretnje smrću koje sam tamo dobijao i ja iz inostranstva pažljivo pratim šta se dešava u Srbiji. Takođe, ja iz inostranstva pasionirano pratim i taksi kamere. Prema tome, evo, samo ću podeliti sa tobom, ja sam napravio, bio sam nesrećan zbog toga, ali ti kažeš da je ovo dovoljno. Ovo je u 7:15 kada je protesta kolona kretala, izvinjam, parče čokolade na ovom ekranu, kada je protesta kolona kretala od ovog... Tako. E, ovako. E, tako. Znači, tako. Ovdje je početak kolone, a ovo gore je kraj kolone. Srđane, kako možeš da kažeš da je ovo dovoljan broj ljudi, brate? Znači, u redu je i da... Mislim, nisam očekivao takav odgovor, zato što mislim da nisam ja jedini koji gleda taksi kamere. Gledao sam od kad ste počeli da se okupljate dok niste krenuli i ne deluju mi kao protest na koji je došla cela Srbija i kao nekakav vrhunac onoga što se dešavalo od maja do sad. Izvini, ali ono, ili lažu kamere taksi? Ne, kamere ne nalažu. To nije bilo najavljeno kao vrhunac protesta. Ja vam kažem, bio je sasvim dovoljan broj ljudi na protestu. Bilo je dosta ljudi i u šetnji. Svaki čovek koji je došao uradio jednu veliku, veliku stvar. Bilo je sasvim dovoljno ljudi na protestu. Ovo nije protest koji je trebalo da prelomi situaciju u Srbiji. Ovo je protest koji samo održava broj ljudi. S druge strane, ovo nije, ja sam to kazao i na samom protestu, ovo nisu nikakve šetnje. Ako neko misli da mi nemamo šta da radimo, pa nam je dosadno, pa smo došli da prošetamo, da je grdno greši. Ovo je marš slobode, ovo je održavanje vatre, ovo je održavanje energije ljudi, ovo je čas građanskog vaspitanja, ovo je elementarno održavanje jedne potrebne energije, broja ljudi koji će taj protest imati svoje amplitude i rasti skokove. Ali nije to taj protest gde će doći 200.000 ljudi i prelomiti stvar. Mi smo imali protest u Srbiji da je bilo i po 300-400.000 ljudi, pa se ništa nije desilo. Imali smo mi i Vidovdanski sabor koji je skupio 200.000 ljudi, imali smo proteste 93. 96. Ništa se nije desilo. Ali čini se da je i ovde na početku protesta bila ogromna energija i ogroman broj ljudi. A nemojte uopšte da dajete iluziju da je to potrošeno i da to neće se ponoviti. Ti misliš da to nije potrošeno? Ma kako potrošeno? Pa ljudi, mi možemo sutra... Pa šta treba, Srđane, da se desi? Treba novo masovno ubistvo da se desi? Šta? Da bi se... A zašto toga polazite? Ja se ne bi s tim stavom složio. Prvo, mi ne čekamo da se nešto desi. Mi preventivno delujemo da se nešto ne desi. Mi baš i jesmo na ulici da se nešto ne bi desilo. Ali nije se režim Slobodana Miloševića srušio tako što se skupilo 300.000 ljudi na ulici, pa srušilo Slobodana Miloševića.
Pre toga su se desile neke vrlo važne stvari. 10 godina se protestovalo protiv Miloševića. Ne jedna, ne dve. 10 godina se šetalo, marširalo, koračalo, protestovalo, pravila energija. Pa su se onda raspisali neki izbori. Pa je taj Slobodan Milošević pokrao neke izbore. Pa su se onda ljudi osetili da je taj čovek ušao u kuću svakog od nas i od nekog od nas nešto ukrao, pa je onda stala Srbija. Ne možemo mi da očekamo sada da će neko da kaže, čekajte, sad ćemo mi da s takvom energijom izađemo na ulicu i srušimo Aleksandra Vučića. Imate ljudi koji kažu, treba da uđemo u Skupštinu. I šta onda? Uđemo u Skupštinu, on zakaže Skupštinu kralja Milana, mi ispademo neki divljaci, neke budale koji su ušli u Skupštinu i to ne podrži niko u Kruševcu, Nišu ili Vranju. Vidi. Ili imamo situaciju da uđemo u vladu. On pomeri vladu u Palatu Federacije. Niko to, Srđane, ovde morate prekinuti. Zato što to možda niko ne od nas to neko od vas. Nije govorio o tome. Ne, možda to ne znači... očekuje neko od vas. Ali ja vam kažem na Twitteru šta viđam. Ajde uđemo u Skupštinu, ajde uđemo u RTS. Ne, to je bilo. Srđane, ovaj nije na vlasti od juče. On je isto na vlasti 12 godina. Znači, i ti si u politici još i duže. Ti si bio u otporu, čoveče. Znači, sada kada pričaš o tome da se, mi znamo da se vlast ruši na izborima. Mi smo imali izbore koje smo bojkotovali, jel? Opozicija je bojkotovala te izbore. Pa onda otišao na izbore. Ništa se nije promenilo u uslovima za izbore i vi sada opet idete na izbore. Ja, ajde da čujemo recept, ako nije tajna. Očigledno se mi nismo dobro razumeli. Evo da vam ja to sad lepo ponovim. I kod Slobodana Miloševića se krali izbori 96. Pa je bio bojkot izbora 97. Pa su bili neki izbori 2000. godine. Ne očekujemo mi njega da pobedimo na nepoštenim izborima. Mi očekujemo da izvršimo pritisak, da dođe neko iz sveta i kaže ne možete da imate ovakve izbore. A ako već imamo ovakve izbore, očekujemo da ovi ljudi koji su sada na ulicama izađu u još većem broju, da ih ima 100.000 u izborne noći i da kažu izvinite, mi ne pristajemo na ovakav izborni rezultat posle ovakvih eksplicitnih dokaza krađe. I nema tu šta nepoznato. Otpor je tako srušio Slobodana Miloševića. Nikako drugačije. Mi smo njega uhvatili u izbornoj krađi i pokušali izborne krađe. I onda je narod reagovao. Mi možemo sad... Nenade, ja ću samo još jednu sitnicu, pa ti preuzmi oko izbora da ne bi ja sve vreme, ali padaju mi stvari na pamet. Samo bih hteo, Srđane, da mi kažeš da li misliš da je situacija bezbednosna u Srbiji i okruženju bolja sada, znači da li su protesti i da li opozicija koju formalno organizuje doprinela poboljšanju situacije u društvu od maja do danas ili ne? Je li bolja situacija? Nemojte da posmatrate da li je bolja situacija u društvu ili nije. Da li je slabiji Aleksandar Vučić ili jeste slabiji Aleksandar Vučić? To što on slabi ne znači će biti bolja situacija u društvu. Mi smo ovim protestima pokazali, razbili nekoliko velikih mitova. Prvo, pokazali smo da režim Aleksandra Vučića nije nepobediv. Drugo, pokazali smo da mi možemo da skupimo veći broj ljudi nego on. On mora na silu da ih dovodi, mi ne. Treću stvar koju smo pokazali, jedan od stubova njegove moći, propaganda, više ne daje rezultat. Četvrta stvar, mi smo pokazali da nasilje i strah više ne daju rezultat. Ljudi se više ne plaše. Da li je bolja situacija? Pa nije. Kod Slobodana Miloševića nije bila bolja situacija posle NATO bombardovanja. Bila je naprotiv gora, ali smo mi masovno protestovali. Imali smo protest Ivana Novkovića i Bogoljuba Arsenijevića Makija, pa proteste Saveza za promene, pa proteste DOS-a. Da li je situacija bila bolja posle tih protesta? Pa nije. Da je bila bolja, ne bi bilo atentata na Vuka Draškovića u Budvi, ne bi bilo ubistva Ivana Stambolića u septembru mesecu neposredno pred izbore. Ali mi ne očekujemo da protesti poprave situaciju. Protesti se prave da bi pao režim Aleksandra Vučića. Ne bi se on popravio. On neće nikada da se popravi. To nije čovek koji ima nameru da bilo šta popravlja. To je čovek koji hoće da ničim ograničeno i nekontrolisano vlada. I to su stvari koje moraju da se razumeju. Ovde nije namera da mi kažemo sve će biti bolja situacija što mi protestujemo. Pa neće. Neće ništa da se popravi. Da je on hteo da popravi situaciju. Pa protesti su mogli da prestanu posle 15 dana. Mogu da smeni Bratislava Gašića, Aleksandra Vulina i ispuni zahteve protesta. Ne bi bilo protesta. Ni jednog. Ne bi bilo prekičavog na Kosovu. Imali smo jednu normalnu situaciju. Ja ne znam odakle da krenem. Ono što je meni jako problematično, a to je što smo mi na kraju došli na Vučićevu agendu. Ti si sam rekao da Ana Brnabić i u Skupštini i ovde kod nas u emisiji ima vek trajanje kraći od Tegle Krastavaca. Kada je Vučić
najavio koliko će da traje mandat Ane Brnabić, rekao je godinu i po do dve. To je tačno proleće sledeće godine. Kada je nudio izbore u junu, kompletna opozicija, sve možda ćute, tu se ograđujemo, je rekla kakvi izbori, prvo zahtevi, pa onda izbori. Isto je bilo priče kako da idemo na izbore sa Pinkom, Happy-em i Informerom i mi ćemo, Srđane, ako budu ti izbori u decembru, a najverovatnije neće biti. Kako ćemo mi da idemo na izbore sa još gorim i Pinkom i Happy-em i Informerom i svim ostalim tabloidima i da prihvatimo to u redu. Izlazna je strategija, idemo na izbore, prihvatili smo to, idemo. Kako ćemo na te izbore? Ponovo se mi nismo razumeli. Izbori sigurno neće biti raspisani po nekim spektakularnim uslovima. U izbornoj noći naša je namera da imamo 100.000 čuvara kutija ispred biračkih mesta i Republičke izborne komisije. Znači, ne na biračkim mestima gde se glasa, nego tamo gde se broje glasovi ispred Republičke izborne komisije. Ako ja donesem eksplicitne dokaze o krađi, pa vi stvarno mislite mi da čekamo ponoć da mi je Republička izborna komisija ili Aleksandar Vučić objavi rezultate? Pa izvini, imali smo 70.000 u Beogradu, pa nismo... Kad smo imali 70.000? Ima 70.000 više glasova u Beogradu, pa nismo izašli. Ma jesmo imali 100.000 ljudi na ulici? Nismo. Pa nismo imali. Nismo imali čuvare kutija ispred Republičke izborne komisije. Nije, sviđa se da je neko izvao ljude na ulici kada su bili beogradski izbori. Niko nije zvao ljude na ulici za brane izbore. Nije, zato što nismo imali takvo kreiranje energije kod ljudi. Nismo imali takvo raspoloženje. Ja mogu da lupam u doboš i da zovem koliko hoću. Sada smo uspeli da podignemo takvu atmosferu među građanima. Sada smo uspeli da pokažemo da je režim Aleksandra Vučića pobediv. Sada smo uspeli da pokažemo da ne igramo mi po njegovoj agendi, nego on po našoj. I dobro. Kaži mi sad jednu stvar samo. Zašto onda nema, evo sad je počela školska godina, vratili su se ljudi sa odmora, malo i zahladilo, nije toliko vruće. Zašto nemamo ljudi na ulici? Zašto svuda i u svakom gradu pada broj ljudi na ulici? Opet se mi opet nismo razumeli. Ja sam vrlo zadovoljan ovim brojem ljudi na ulici. Bitno je... Mogu si da budeš u avgustu, ali u septembru smo očekivali. Ja sam vrlo zadovoljan ovim brojem ljudi na ulici. Ti ljudi koji izlaze, ima ih više nego prošle i preprošle subote, imaju sasvim dovoljno razloga da izađu. Posle ovog događaja na Kosovu i Metohiji vidjet ćemo kako će ti protesti izgledati. S druge strane, mi smo očuvali nenasilni karakter protesta. Očuvali smo energiju protesta. Očuvali smo tu volju ljudi da izađu i protestuju. Nemojte misliti, neko je kazao da je u aprilu sve bilo gotovo. Ma neće niko za opoziciju. Posle jednog nemilog događaja, posle dva nemila događaja, izašlo je nekoliko desetina, stotina hiljada ljudi na ulici. Svi kažu da su to najveći protesti od petooktobarskih promjena. Zašto bih ja sad sebi pucao u glavu i kazao ne, ja sam time nezadovoljan? Ja sam prezadovoljan time da se Srbija pobedila. Ja nisam zadovoljan zato što su neka deca morala da budu ubijena da bi narod izašao na ulice i onda 4,5 ili 5 meseci kasnije dolazimo do toga da opozicija traži izbore. Znači, daj Bože da nije bilo tog povoda za ove proteste i da niko nije morao da izlaze na ulice, Srđane. Ne, opet se mi ne razumemo. Ja nisam zadovoljan tragedijom koja se desila, ali sam zadovoljan rešenošću ljudi koji su postali svesni da u Srbiji ne postoji taj mali svet običnog čoveka. Ljudi su kazali, ej, mene politika ne interesuje, zatvorit ću se u mali svet. Pokazalo se da nema funkcionalnog malog sveta u neuređenim društvima. Zlo će doći i pokucati na vrata svakog od tih malih ljudi. Taj mali čovek koji je bio zatvoren u taj mali svet, izašao iz svog malog sveta i nema više te magične Vučićeve prevare sa 100 ili 200 evra koja će ga tu vratiti. Ne, on je izašao tu. Tu je na ulici, on je nezadovoljan. A kako komentarišeš da je Vučić već dobio izbore zbog Parizera? Uopšte ne vidim da je Vučić dobio izbore. Pa tako pričaju čak i ljudi koji su naklonjeni opoziciji nego Vučiću. Ako u taj Parizer upakujemo Banjsku i Kosovo i Metohiju, i ako omot tog Parizera bude ona tragedija iz Ribnikara i bude poniženje ljudi, recimo moje tetke, koja je penzionirana sa 21.000 dinara i živi sa 3 člana porodice, njoj je to s tim Parizerom veliko ruganje. Ona da bi mogla da pojede četvrt hleba, ne pola, nego četvrt hleba, jogurt, 100 grama Parizera i majoneza, treba je 29.500 dinara samo kad bi jela 3 puta dnevno 100 grama Parizera. Ona uopšte nije srećna zbog tog Parizera. I ona ne smatra da je on dobio izbore. Ona je uvređena. Ona je ponižena.
Zašto ponižava ljude na takav način? Kako dobije izbore s Parizom? Pa ne može dobije izbore s Parizom. Srđane, da li si ti za jednu izbornu kolonu, makar proevropskih demokratskih stranaka? To sam ja hteo da ga pitam, ali malo drugačije, ali nema veze, ajde. Prvo, ajde, ti ga doteraj, ajde. Ne. Mislim da je apsolutno nepotrebno ovoga trenutka pričati o kolonama opozicije. Mi imamo Srpsku naprednu stranku, koja je vlast. Niko ne pita Vučića, je li bro, koliko ćete vi kolona? Šta je s tim tvojim pokretom za Srbiju, kako će da izađeš? Gde ti je bre Dragomir Karić? Gde ti je Nenad Popović? Svi ste bili na gomili na izborima, imali ste 157 poslanika, poslednji zakon u Skupštini je jedva izglasan sa 32. Gde su ostali poslanici? Što ne dolaze u Skupštini? Srđane, tebe pitam zato što dakle, za vas treba da glasamo, dakle, a ne za njega. Da bi glasao za nekoga od nas, mora sačekati da budu raspisani izbori, jer DOS je formiran 1. januara 2000. godine. Ali se znala kolona DOS-a tek posle toga, tek kad su raspisani izbori. I tada je bio SPO u izbori, u koloni. U koloni. Pa niko nije znao da neće da bude u koloni. Ali šta dakle, je... suviše, damo da završim, vrlo je važno. Suviše rano pričati o koloni, to je nepotrebno, to je štetno, to je pogrešno. To je duboko pogrešno sada se svrstavati u kolone dok izbori nisu raspisani. Zašto davati municiju Aleksandru Vučiću da u to puca? Ja verujem i radit ću sve što je u mojoj moći da ta kolona opozicije, patriotske, prosrpske, evropske, kako ja sebe smatram, bude jedna jedinstvena kolona. Da li će u toj koloni biti ovi ili oni? Ja to ovog trenutka ne znam da vam kažem. Oni kažu da postoje tri kolone, pet kolona, desna kolona. Ljudi, to je totalno pogrešno. Jedina podela koja će praviti kolone nije da li si ti evropski, da li si desno, da li si monarhista, da li si republikanac. Da li si ti prijatelj za saradnju sa režimom Aleksandra Vučića ili nisi. Odričeš li se satane, što bi se rekao na krštenju ili ne. Ako nisi za saradnju s Vučićem, ako potpisuješ da nećeš njim, pa to ja nemam nikakav problem s tom da sarađujem. A te budalaštire, mi smo desno, pa smo levo. Pa to je veštačka podjela koja Vučiću daje mogućnost da vlada i da vrši vlast. Šta sam ja hteo, apropo Markovog pitanja, kako da dođem do toga? Ja sam na tim protestima čuo i video samo dve poruke, kada su bili najbrojniji, kada je bila najveća energija, i ti ćeš me ispraviti ako ja nisam dobro čuo. Prva je kolona bila odlazi Vučiću. Prva poruka. Prva poruka. To je bilo, znači, ne Rem, ne Gašić, odlazi Vučiću. To niste čuli. Ne kažem vi. Vi ste čuli, vi iz Demokratske stranke ste nosili majice sa tom porukom i znam, priznao ti ili ne, znam da ste se zalagali da to bude. Da to bude jedan od zahteva. Drugi zahtev koji sam ja čuo na ulici bio je jedna lista. E sada hoću da pitam tebe, ali nisi ti prava adresa. Nemoj da misliš da sada ja sručim sav gnev na tebe. Ja imam osjećaj da opozicija konstantno ne sluša šta narod govori. I prošli put je rekla jedna lista, niste išli na jednu ili išli ste na dve. Plus oni bačeni glasaju naročito u Beogradu. I sada je opet poruka jedna lista. Ja koji nisam pristalica za jedne liste, ipak te pitam, ima li šanse da vi čujete ili ćete i dalje da nas ubeđujete da je to stvar matematike i onda kada dođu izbori, kada prođu, niko više ne uzima tu odgovornost zašto rezultati nisu onaki kakvi su obećavani. Evo da postavim obrnuto pitanje. Pošto ja ne živim nigde drugde u Srbiji, krećem se među tim ljudima i čujem te zahteve. Da pitam sada vas, kao glasača koji bi glasao za jednu listu, da li biste glasali da na toj listi bude neko koji je glasao da Bratislav Gašić ne bude smenjen zbog ovih tragedija? Da bi pričamo o demokratskoj opoziciji. Ne pričamo o desnici. Znači, nekad kažete jedna lista, to podrazume jednu listu kompletne opozicije. Ne. Pričam ti o jednoj listi, jer ja ne mogu DSS da svrstam u opoziciju, ja ne mogu Zavetnice da svrstam u opoziciju, Dveri do nekli mogu. Ali ove dve ne mogu. POKS da ne govorimo. Da ne ulazimo u to. Da ne ulazimo u situaciju. Pričam ti o vama koji sedite u samom onom ćošku skupštinske sale. Ako govorimo o nama koji učestvujemo u organizaciji protesta. E, o tome govorim. Znači, plus i ovi drugi koji su uvek bili tu kada je svaki protest trebao da se iznese na... Mi nijednom jedini put do sada nismo razgovarali o bilo kakvim kolonama. Ni o jednoj, ni o dve, ni o tri. Ne, ja ti samo kažem šta je moj utisak iz naroda. Evo, ja ću da vam kažem šta je moj utisak koji sedim unutra. Nijednog trenutka se nije govorilo ni o jednoj, ni o dve, ni o tre kolone. Naprotiv, eksplicitno smo zaključili da je za opoziciju najzdravije
da se izbori raspišu, pa da onda donesemo odluku u kakvom će obliku izaći. To mogu da pitam. To je najlekovitije, najdjelotvornije i najpametnije. Marko, baš i ne, ali ja mogu. S druge strane, ono što ja mogu da vam kažem intimno, ne vidim ni jednu prepreku da organizatori protesta Srbija protiv nasilja ne izađu u jednoj koloni i da se ta kolona baš tako zove. I mislim da postoji dobra volja i mnogo spremnosti da do toga dođe. Zato što mi imamo jednu situaciju koja je posle jučerašnjih događaja, prekjučerašnjih događaja, pokazala da ništa više u Srbiji posle toga nije isto. Da Aleksandar Vučić, taj čovek koji se prikazuje kao faktor mira i stabilnosti u Srbiji i na Balkanu, on više niti je faktor mira, niti je faktor stabilnosti, niti tog čoveka više iko uzima za ozbiljno. To je čovek koji je očigledno uzrok problema, a ne rešenje problema. On je izgubio svoju pregovaračku poziciju sa bilo kim u svetu. Taj čovek koji je govorio da može sve da iskontroliše, očigledno, taj nije u stanju da upravlja sobom, a kamoli situacijom u Srbiji i u regionu. Dakle, on je vrlo opasan čovek, spreman na sve, on još nije posegnuo za arsenalom zla kojim raspolaže, a kojim će se boriti kada mu vlast bude izmaknuta ispod nogu, ali to zahteva dobro promišljanje, dobru strategiju. Ja kažem, ne vidim ni jedan razlog da u ovakvom formatu ne izađemo na izbore. Ali mislim da bi to sve bilo katastrofalno pogubno da mi sad kažemo mi idemo kao jedna kolona, a izbori nisu ni na vidiku. Vidi, ajde to ćemo da prihvatimo kao argument. Prihvatit ću, neću to da više postavljam kao pitanje. Ne, može slobodno, zanima me sledeće. Opet uz ogradu, da možda ti nemaš toliko odgovornost da to meni daš kao jasan odgovor, jer ipak ti si narodni poslanik. Nisi lider stranke, pa da sada u Srbiji obiš od lidera sve zavisi. Evo, vi ste tražili vanredne republičke izbore i vanredne beogradske izbore. Šta se dešava ako Vučić vas preigra i raspiše istog dana sve izbore i lokalne, i pokrajinske, i beogradske, i parlamentarne? Postoji nekoliko tu problema. Prvo, da bi se izbori vanredni parlamentarni i beogradski održali do kraja godine, postoje neki ustavom definisani rokovi koji kažu da ta kampanja za vanredne parlamentarne i beogradske izbore može da kaže najkraće toliko, najduže toliko, najduže 60 dana. Najkraće 45, ili tako? Od 30 do 40, zavisi koji su tu izbori. Ali ne može da raspiše lokalne izbore. Može. Pa ne, mislim, može sve u ovoj izbori. Pa čovjek hoće da naredi svojim predsjednicima opštih gradonačelnika. Pa što im to nije naredio? Pa ne, ne. Pa zato što hoće da tempira za proleće, a ne za kraj. Pa ne može da tempira za proleće. U proleće su redovni lokalni izbori. Dakle, nemaju potrebe oni da podnose ostavke. Ali vaše izbore koje tražite, on će da uvali sa njihovim. On može da uvali šta god hoće. Ali pitanje je da li će on dočekati proleće na ovoj poziciji gde se sad nalazi. Vi možda ne shvatate dubinu krize u kojoj se Srbija ovoga trenutka nalazi, a pogotovo lično Aleksandar Vučić. Vi morate da shvatite, ovdje nemoj da nas iznenadi činjenica ako Aleksandar Vučić ne bude na vlasti već na proleće. Ovdje su se desili tektonski poremećaj sa katastrofalnom politikom kada je reč o Kosovu i Metohiji. Pa ne da mislite da neko u svetu smatra da je opozicija odgovorna za ovo što se desilo na severu Kosova i Metohije. Dakle, da li će Aleksandar Vučić biti u poziciji da raspiše parlamentarne izbore do kraja godine? To zavisi od njega. Lokalne izbore ne raspisuje on. Lokalne izbore raspisuje predsjednik Skupštine. Naravno će u zemlji Srbije o svemu da se pita Aleksandar Vučić. Da li će uopšte biti parlamentarnih izbora? Što mislite, da on stvarno sme da raspiše parlamentarne izbore na proleće? Ne, ne, ja ti samo pitam sad. Da on posle preko, evo ja da vam sad kažem, šta ćete ako Aleksandar Vučić donese odluku da budu samo lokalni i pokrajinski izbori, a da uopšte nema parlamentarnih izbora? Je bi vas to iznenadilo? Ne. Znači, to isto može da se desi kao rešenje. Ne, ali mene zanima šta vi radite ako dođemo u situaciju da bude 4 izbora jednog dana. Mi radimo ovo što sad radimo. Zahtevamo da se raspišu vanredni parlamentarni izbori i beogradski do kraja godine. I da se oni održe do kraja godine. I to niste, to ste izostavili u onom zahtevu? Nismo, ne, nismo. Piše raspisivanje samo. Pa ne, mi nismo glupi ljudi. Ili je on to... Ma mi nismo glupi ljudi. Tu ne sede neki glupi ljudi. Ja se ipak time bavim 35 godina. Dakle, on je kazao onoga trenutka kada stigne zahtev za raspisivanje vanrednih parlamentarnih izbora. Istog dana će ih raspisati. 7. ili 27. juna. To je kazao 7. juna. Da. Pošto si to kazao 7. juna, evo, stigo ti je zahtev. Nisi raspisao. A, znači, uplašio si se. Znači, lažeš. Pa sad iznalaziš izgore, ali ne piše održavanje.
Čovječe, ti si rekao, ja ću tog dana kad stigne, time ga mi izvodimo na čistac. Jesi ti, majstore, to kazao? Jesi. Daj ti mi samo zahtev za izbore. Odmah ja raspisam izbore. A da li svi tako u opoziciji razmišljaju kao ti? Pa svi imamo, pa zajedno smo potpisali taj dokument. Pa ne kažemo mi sad... Možeš ono da garantuješ da bi se srce svi borili za to da neće neko da poklekne? Ne razumijem. Da poklekne na to da jednog dana, istog dana budu svi izbori. I da kaže, ajmo bre ljudi na izbore. Ne, ponovo vi ne razumete. Mi ne čekamo šta će onda uradi. Prvi put je šahovska figura okrenuta tako. Znate, Aleksandar Vučić igra šah sa nama i sa opozicijom i sa građanima. Tako što obrne u šahovsku figuru, onda uzme pa namesti do 15 kraljica sebi, 20 topova i vam ostane samo 7-8 pešaka i kralj. I vi ste prinuđeni da odigrate jedan jedini iznuđen potez. I onda gre, vidi, paceri, šta igra. Ha, ha, ha. Sada je situacija sasvim drugačija. Mi smo tablo okrenuli da su bele figure kod nas, naređali smo te figure na početnu poziciju, porušili smo njegove figure, rekli možda imaš dva topa, dva lovca, dva konja, 8 pešaka, onako kako pravila nalažu. Mi vučemo prvi potez, a ti, majstore, sad odgovaraš. Prvi put za 10 godina je Aleksandar Vučić u defanzivi, a ne mi. Prvi put on prati. On mora da odgovara, a ne da on vodi igru. I on to ne zna. On se vraća na svoju radikalsku retoriku, hijene, lešinari, ajmo sad malo da ratujemo vikend rat sa Kurtijem. To ne daje rezultate. To vodi u tragediju. Mare? Pa ja ne vidim iz ove moje perspektive, verovatno mi je zamućen vid silnim frustracijama ono vezane za Srbiju, ne vidim gde je ta prednost o kojoj naš gost govori, kako to odjednom sada opozicija ima figure i kako će opozicija, na primjer, u gradovima u kojima nema ni jednog ono odbornika, niti čak jedan ono lokalni odbor uspeti da kontroliše bilo šta na tim izborima. Ali, ono, pošto imamo ograničeno ono vreme za emisiju, ja bih samo pitao još da li, evo, Demokratska stranka, pošto za ove ostale znam da nisu u tom fazonu, da li Demokratska stranka obraća pažnju na lokalne pokrete koji su aktivni bili i dalje su na lokalu u nekim gradovima gde praktično opozicije drugi ni nema i da li i njima nude saradnju? Prvo što je vrlo važno da pomenem, Demokratska stranka, ne postoji mesto u Srbiji, naseljeno mesto, da ima biračko mesto na tom mestu, da nema makar jedan demokrata. Znači, ne postoji ta teoretska šansa da posle 32 godine vi dođete u neko mesto u Srbiji i da pitate, izvinite, ima ovde neki demokrata? I da kažu, nema ni jedan. To ne postoji. Znači, makar jedan demokrata postoji. Ne postoje u tim mestima ni jedna druga lokalna organizacija, ne postoje lokalni frontovi, ne postoje te male lokalne organizacije, ali postoji neki jedan demokrata koji se bori. Naravno, ima puno gradova u Srbiji gde se pojavljuju razni pokreti i udruženja građana i nam je veoma drago da se ljudi na takav način uključuju u politiku. Postoje ekološke organizacije, postoje pokreti, postoje lokalni front u Kraljevu, postoje lokalni front u Valjevu. Mi imamo vrlo dobru saradnju sa lokalnim organizacijama. Postoji mnogo mesta u Srbiji gde će grupe ljudi, grupe građana izaći na lokalne izbore samostalno, bez političkih stranaka. Postoje mnoga mesta u Srbiji gde su već formirane liste kandidata za odbornike. Postoje ljudi gde su već istakli kandidate za gradonačelnike, kao što je recimo Jagodina. Pa postoje mesta u Srbiji, kao što je Kruševac, gde smo se već dogovorili ko će nam biti kandidat za gradonačelnika, gde će biti jedna lista u okviru ovih organizacija koje učestvuju u organizaciji protesta. Ali opet kažem, to je preuranjeno. Nema potrebe da ti... Znači šta, kroz šta prolaze ti ljudi već sada u tim mestima u Srbiji kad znaju to da će oni biti... To znamo, a znaš i ti. Pa nema potrebe. Jer dolaziš iz Kruševca. Tako da ako me pitate, znači, kakva je naša saradnja s tim lokalnim pokretima, kakvo je naše viđenje tih lokalnih pokreta. Imate razne lokalne pokrete, imate razne organizacije, imate i prorežimske pokrete. Nemojte da smetate sumu. Imate prorežimske grupe građana. Svašta će tu biti. Setite se onog doktora, mislim da je bio iz Zaječara, koji se kandidovao na izborima, pre toga odbio Vučićev orden. Dizan u zvezde, napravio koaliciju sa SNS-om odmah posle izbora. Pa to ti kaže. Znači, prošlo je vreme bednih proletačevića. Kaži mi, da li ti stvarno misliš da je Vučić posle svega ovoga što se dešava, da je on u panici? Ja ne mislim, ja to znam. Ja znam. Mi imamo čoveka koji je duboko unezveren, duboko zaprepašćen ovim što se dešava. Nema nikakav odgovor da pruži na... Ne možeš da pruži adekvatnu reakciju na ovo što se dešavalo. Ovo što se dešavalo na Kosovu i Metohiji. Kako to komentarišeš? Ja mislim da... Ajde da pređemo i na taj deo.
Jednodnevni rat između Aljbina Kurtija i Aleksandra Vučića je pokazao što sam kazao, da Aleksandar Vučić ne vlada situaciju u Srbiji, da nije rešenje problema, nego je on uzrok problema. S druge strane, on ima partnera u tom poslu, Aljbin Kurti, ne poštujući rezoluciju 1244, provocirajući nasilje od strane Srba i radeći to što radi na teritoriji Republike Srbije, na severu Kosova i Metohije, provocirajući stalno to nasilje nad Srbima, pokazuje da nije čovjek koji je spreman na bilo kakav kompromis i da on u stvari ne želi mir, da on želi da nekom vojnom operacijom zaokruži tu neku lažnu državnost. Ono što je takođe važno u ovim događajima koji su bili, znači mi ne znamo da li je Aleksandar Vučić otišao u Ameriku i posle sastanka s Bajdenom, nekoga je pozvao, rekao je, znači vam ti kažemo nešto. Vidio ovdje ima neke Sky aplikacije oko neke Jovanjice, vrlo problematične. Ima neka ubistva Olivera Ivanovića, ima oko neke trgovine oružjem, ima ovdje neke Sky aplikacije oko nekog Veljka Belivuka, nešto se stalno vrti ovdje tvoje ime. A vidi, imamo i neke obaveštene podatke da se tamo nalazi 2000 nekih ljudi pripadnika teritorijalne odbrane i civilne zaštite na Kosovu i Metohiji. Otkud mi ne znamo ili znamo da Aleksandar Vučić nije dogovorio tamo ko zna s kim? Zato što mu možda to nije odgovaralo ovoga puta. Možda njemu nije odgovaralo posmatranost naših cipela. Ali možda je njemu odgovaralo to posmatranost tako, kaže, bre, ovi će da mi uzmu sve pare koje sam sklonio u inostranstvo. Ja sam duboko ucijen čovjek. Da je to... Daj da ja odradim ovo što traži od mene. Možda on stvarno otišao tamo u Ameriku, pa se Milan Radojičić probudio kao narodni heroj i kazao sad ću ja da oslobodim sever Kosova i da ga pripojim Srbiji i da podelim to Kosovo. Ali daj prvo da nešto izvaljamo. Ne, da ništa ne izvaljamo. Sad ću ja da probam da uđem u 4 opštine. A dobro, ali zašto bi u 3 ujutru neko postavljao barikadu? To meni nije jasno. Ko zna šta je tu bilo? Mi sad imamo informaciju, nama je to rekao Aleksandar Vučić da je postavljena barikada. On je izašao na konferenciju za novinare. Nije rekao ni jednu tačnu informaciju. Ali ni jednu. Rekao je troje mrtvih, ima više mrtvih. Rekao je jedan ranjeni, ima više ranjenih. Rekao je petoro uhapšenih, najmanje desetoro uhapšenih. Znači čovjek je izašao sa poluinformacijama pred građane. A pritom u trenutku kada snimamo ovu emisiju i dalje nemamo nove informacije o tom. Imamo dan zalosti, ali ne znamo za kime. Izađe i kaže, slušali smo, kaže Albance, kako komuniciraju. Izvini, ja znam da imate problem da razumete njih na albanskom jeziku, pa vam treba prevod. Što niste slušali brove koji su sa oružjem krenuli? Ko im je dao to oružje? Odakle im oni džipovi? Ko je to finansirao? Ko je to platio? Ko je nekog vozača saniteta mobilisao u neku jedinicu i obukao mu uniformu specijalne jedinice i kazao ti si sad specijalac i poslao ga da ratuje protiv pravih specijalaca? Protiv nekih ljudi koji svakoga dana treniraju pucanje, koji svakoga dana treniraju borbena dejstva. On je pokupio neke ljude koji su vozači u Skupštini opštine, u hitnoj pomoći, pokupio ljude koji rade tamo na administrativnim poslovima, koji žive na Kosovu i Metohiji, koji imaju žene, dece, koji imaju neke porodice, koji su sada uplašeni šta će biti s njihovim porodicama i poslao ih u neku avanturu. Mi ne znamo da ih on nije poslao da osvoje 4 one opštine, da uđu u te zgrade, da postoje srpsku zastavu, da naprave neku barikadu na Ibru, da kažu to je sad sve južno od Ibra vaše, a ovo severno Ibra od naše. Mi imamo posla čovjekom koji je hazarder, koji nije uračunljiv, koji je pokazao da on ne može da vlada situacijom na Kosovu i Metohiji. To je čovjek koji je već jedanput prodao Srbe na Kosovu i Metohiji 99. godine. On kaže, pa vi ste prećutali martovsko nasilje. Čovječe, 99. godine je gorela Metohija. Trpali su Srbe u žutu kuću. Ti se useljavao Aleksandre Vučiću u stan od 2 ara. Nije, 1 ara. 1,8. Nije, malo 118 više. Kvadrata. Koliko? 118 kvadrata. O, 118. 1,18. Budemo precizni, 1,18 kvadrata si uselio u stan. Da, znam da je uvek kukao kako je Toma dobio veći stan od njega. Da, i kukao je kako nema tepih. Pa nema tepih za halu sportova nigde da se kupi. Dakle, ta hodajuća enciklopedija psihijatrije pod nazivom Aleksandar Vučić ne može ništa više da rešava i ne može više ništa čime da se bavi. I ništa više ne zavisi od njega. Jer on ima direktora bezbednostno informativne agencije koja je pod sankcijama Američkog ministarstva financija i nalazi se na crnoj listi. I sve vreme trči pored Bajdena, pardon, pored Hila, skinite me s liste, skinite me s liste. Otkud mi možemo da verujemo takvom čoveku da se on nešto nije dogovorio? Da on nije neko privatan aranžman? Evo, ja ću da vam isporučim ovih 2000 ljudi koji su tamo naoružani, a vi će me skinete sa crne liste. Otkud znamo da to nije lični aranžman Aleksandra Vučića ili Milana Radojičića? Pa Milan Radojičić radi s američkom firmom koja izvodi autoputeve, izvodi radove na autoputu. Kod tebe. Molim? Kod tebe. Pojete Preljina. Čekaj, on radi za Amerikance. Njemu su Amerikanci i poslodavci. Pa njemu je sve biznis. Pa možda mu i ovo bio biznis. Proda ove ljude, proda to tamo sve. Sve biznis. Pa nije sve biznis, ljudi. Ovo je država. To je suviše skupa igračka kad bi se ovako igrali s njom.
Veoma je zanimljivo, evo Mare, ja ću ovo još pitanje, pa ti do kraja prvog dela, mada imamo još 15 minuta do kraja. Ja ću najaviti ovo po kazni posle tvoje pitanja. Kada je bila tragedija, ne tragedija, nego masakr, zločin u Ribnikaru, čekalo se nekoliko dana da bi se proglasio dan žalosti, jer navodno trebalo je proveriti imena, prezimena pobijene dece i koliko dan posle te tragedije je odigrana košarkaška utakmica. Sad imamo obrnuti slučaj da mi u stvari ne znamo imena nastradalih, država ih nije saopštila, ali se zato uvodi dan žalosti da se ne bi igrao derbi. Jer je čovjek se vjerojatno uplašio šta će da mu se dere i viče na derbiju i kad krenu sa svih tribina, možda se čovjek stvarno i uplašio da se ovo može završi. Prvo, on se nije uplašio, on ima jako dobre informacije da će biti izviždan kao najveći izdajnik u istoriji Srbije od strane navijača na tom derbiju. Neće on moći da ukine derbi doživotno. Dan žalosti koji je on proglasio sada zbog ovoga što se desilo, ne treba uopšte porediti sa danom žalosti koji je proglašen posle tragedije u Ribnikaru. Da, ali naša emisija će opet biti prolongirana. Ali je činjenica jedna. Tada se igrala košarkaška utakmica odma u vreme, u sred tog masakra, pa je tek posle toga proglašen dan žalosti. Sada se dan žalosti proglašava baš kada treba da se igra derbi. S druge strane, prvo je proglašen dan žalosti u Kosovskoj Mitrovici. Znate, treba sada da se vrati tamo u Kosovsku Mitrovicu. Neko ko je te ljude odveo smrt. I da pogledate ljude u oči. Mislite da su ljudi tek onako sad spremni da preko toga prećute i pogledaju, čuteći. Pa se nemojte zaboraviti. Tamo ima nekoliko stotina i dalje naoružanih ljudi. Pa možda će otići i profesor Ković tamo pa će da ih ubedi da treba ginuti. Ne znam ko će da ode da ih ubedi da gine ili da ne gine. Ali sada vas pitam ja vas. Šta mislite sutra dan da se desi nešto nepredviđeno na severu Kosova i Metohije, posle ove izdaje ovih ljudi. Što mislite, koliko bi se ljudi odazvalo kad čuju one sirene da izađe na ulicu ili da ode neka svoja rezervna borbena mesta? Ne znam. Što mislite, kakav bi bio odziv ljudi na mobilizaciju kod tih ljudi da stvarno neka opasnost zapreti? Ne znam. Ne živim tamo, ne znam, stvarno tamo, to je enigma kako tamo ljudi žive. Bojim se da ne bude dobar odziv. Dakle, dragi gledalci, kao što znate, ova emisija je pod zaštitom međunarodnog PEN-a, ali i pod kaznom predsednika Srbije. Šta smo pričali o njemu do sada? Pričali smo, a sad sledi... Izvini, dobio sam specijalno obaveštenje tim povodom. Pošto vi, dragi prijatelji, ne znate, Marko i ja smo ovu našu emisiju registrovali u Tunguziji kao naš brend i tako dalje. I Srpska napredna stranka se požalila regulatornom telu za internet sadržaj u Tunguzije i mi smo dobili od njih neko rešenje, presudu, da smo dužni da minut svoje emisije posvetimo Aleksandru Vučiću i onda s tim u vezi mi ćemo morati da ispoštujemo regulatorno telo Tunguzije. Tako da, Mare, to sam bio dužan da ti saopštim, pošto je stiglo na moju adresu. Tvoju nisam hteo da dam, da ne otkrivam tamo po Norveškoj Islandu gde se kriješ. Tako da znaš da je to rešenje stiglo. Dobro, nema doza predsednika. E, tu sam vas čekao. E, tako sam vas čekao, gospodine Milivojeviću. Ja treba da igram žmurke sa vama, da se krijem iz ovih blendi ovde po studiju, da biste vi mogli da me olajavate onako i da pričate, da pomislite da sam u Njujorku, da vas ne slušam na tu samo 2 metra od vas. Treba žmurke sa vama da igram. Svejete se mojim slikama iz Njujorka. Gde su vaše slike sa vašim državnim zvaničnicima s kojima ste se susretali, gospodine Milivojeviću? Pa nema ih, naravno da ih nema. Smete se mojim boljim cenama, mom parizoru. A čime biste vi hranili građani Srbije, gospodine Milivojeviću? Svi mi vrlo dobro znamo čime ste ih hranili u Kruševcu kad sam zatvorili onu vašu radnju. Bolje da ne pominjem. A vama dvojici, Marko i Nenade, sledeće nedelje spremam veliko iznenađenje, jer
ne bi ovo bilo minut istine u vašoj fabrici laži. Da ja ne dođem i ne raskantam vas i pokažem građanima Srbije koliko vredi ova scenografija iza koje se vi nalazite i gde snimate emisiju. I tačno će onako u dinar reći na koliko je procenjena ta vaša magareća glava i koliko ona košta tu u studiju. A do tada, dragi građani, strpite se do sledeće nedelje. Vidimo se. Želim vam sve najbolje, živi bili i živela Srbija. Eto, taman, posle predsjednika ide magarećih utak, nekako se sve to lepo upakovalo. Nadam se da ti prija govor predsjednika našeg, to je predsjednik. Imam pravo na repliku. Imaš pravo na repliku, ali samo kratko da bismo uradili ceo kutak, žale se ljudi. Nema pravo na repliku. Ali možda gde ćeš za predsjednika da repliciraš? Brate, ovaj me je opet zvao, rekao mi je, ako proba Milivojević da replicira, sledeće nedelje će imati pola sata. Ajmo na kutak. Kao Orlić, odmah mu uzmi glas. Odmah. Nema, kako pravo. Ajde, evo, mi predsjednika ćemo ispoštovati ovoga puta, nemamo ga u magarećem kutku, ali zato imamo premijerku. Razmišljam, zaista sam beskreno sam zabrinuta i ljudski sam beskreno tužna zbog svega ovoga što se dešava na Kosovu i Metohiji. Iskreno vam kažem, užasno mi je žao našeg naroda i teško mi je zbog njih. Ali da se niko ne naljuti, žao mi je Albanac. Žao mi je i njih sa ovim ludakom. Ja verujem, beskreno verujem u mudrost predsjednika Vučića. Ja verujem da ćemo mi naći pravi način da odgovorimo na ovo. Tvoja omiljena ličnost iz političnog života Srbije. Vidim Anu Nemanjić, pošto ona kaže direktni potomak Nemanjića, i Ana iz Jarkova, kako mi često zovemo, pošto ona ne može nikako da pogodi da se zove Jakovo mesto, ona je Jarkovo. Vidim da hvali prvo predsjednika svoje stranke, bivšeg predsjednika svoje stranke. Mene čudi da Albin Kurti još danas nije odlikovao Aleksandra Vučića i Anu Brnabić. To što su oni uradili za stvaranje Velike Albanije, to nije ni jedan komandant Oslobodilačke vojske Kosove te teroričke organizacije uradio. To nisu uradili ni Kurti, Haradinaj i Tači zajedno. I malo pre kada se pojavio ovaj lik što glumi Aleksandra Vučića, stavite mu orden, najveći albanski orden koji postoji, stavite mu oko len na lentu da vidimo, znači njega će Albin Kurti sigurno odlikovati. Evo, pitaćemo predsjednika, možda i posluša. Znači, ali u toj istoj emisiji gde je bila Ana Brnabić, nekako se pojavio, vaskrso je i čuveni bivši predsjednik Jula, ja mislim, Ljubiša Ristić. Mi moramo da kažemo da to kako danas propaganda neprijateljska u Beogradu na kanalima nekih televizija, nekih novina, samo prenosi stavove albanske, prenosi interese Kurtija, radi sve to, pa to zahteva da ova država reaguje. Pa neka me optuže za šta god hoće. To treba da istirati, naučiti pameti i jednostavno reći šta je interes zemlje. O čemu se ovde radi? Evo, možemo da ga optužimo. Jedna komunjara i dalje, razumeš, klasična, koja ne može da shvati da je prioritet... on misli da je interes zemlje da se kriju informacije i da se prave paralelne formacije. Da tako, Srđane? Ja sam iznenađen stavovima gospodina Ristića o njegovom nekadašnjem partijskom drugu Željku Mitroviću. Ja sam apsolutno uveren da on govori o televiziji Pink i Željku Mitroviću. Kaže, jedna neprijateljska televizija gde se iznose neprijateljski stavovi. Vi svakoga dana imate promotere ideje Velike Albanije, onog Dragana Jevučićevića i onu drugu ekipu ovih ljudi, analitičara, kako se već zovu, Krlo i ona druga ekipa. Čak često i Đuka gostuje i meni je prosto neverovatno. Šta je s tim ljudima? Da ih nije uvatila korona ova dva dana, nema ih nigde se oglase, možda su promukli, možda su zanemeli, možda zanemoćali. Nema ih ljude se jave da nam objasne. Ja sam. Gde je onaj što je slavio Marko Đurić, tapšač 5-0 što vodimo protiv Kurtija, da kave... E, ima teško paljenje čovjek. Pa možda je sad smanjen rezultat, sram te bilo, bre, Marko Đuriću, desi da nam objasniš. Znači, koliko sad vodimo? Umro sam od smeha. Prvi dan posle ovog dešavanja na Kosovu.
kad sam video spisak gostiju, kad sam gledao spisak gostiju koji su bili u ponedeljak gosti jutarnjeg programa na televiziji Pink, najmerodavniji, da kažeš, najpribližniji nečemu je bio naš nekadašnji drug Dejan Bulatović. Ovo su sve bile, ne znam, neke nepoznate. Niko reč nije rekao o Kosovu, ali zato imamo jednog velikog branitelja Kosova, čoveka koji čak ima spreman i on mač, bre, onaj ogroman, onaj Nemanjički mač je dobio zajedno sa Sandrom Božić i na jedno dva, kad bi napisao neka dva bela konja, ona, ili dva neka šarca da im daju pa da odjašu na Kosovo da nas sačuvaju, ali nećemo o tome. Ovo je upravo ono što sam ti pričao, zašto ja ne verujem da je DSS nije opozicija. Mislim, ovo ne znam zašto delim, ali prosto istina. Ja ne volim, ja ne lažem, nikad nisam lagao i nikad nisam se sad, ajde, a ja, možda će neko opet da me napada ako nešto kažem. Bili smo u studijskoj poseti i BIA tada. Bili smo taj dan u Bezbednosnoj informativnoj agenciji i mogu vam reći da je Aleksandar Vulin posle tih pola sata salivenog govora. U smislu, govor je bio i sadržinski i formalno, pa ne mogu da kažem savršen, ali je, ja ne bi bolje to mogao da izvedem. Ja koji predajem, koji sam docent, ja sam počeo radni vek na Sorboni kao asistent 2004. godine, znači koji se bavim predavačkim radom, koji pišem, koji volim da imam koncizne, sažete, dobro, mislim da volim izražavanje koje je precizno. Moram da vam kažem da sam bio impresioniran. I reći vam još nešto, mislim da taj čovek koji trenutno na čelu BIA da je po svom psihološkom profilu rođen za takvo mesto. Meni Aleksandar Vulin više deluje kao izliven nego kao saliven. Ali, ajde da ja, znači, ne definišem njega. Ono što je za mene prva asocijacija kad vidim ponašanje i izjave Aleksandra Vulina je da tu lekovi ne deluju i da mora da se proba sa injekcijama. A ako zakaže farmaceutska industrija, onda mora se proba sa tekstom. A nije Vulin tema, ovaj bre je tema, opozicionar, tvoj kolega. Pa vidite ovako, o ljudima iz opozicije... Sve najbolje. Ne bih ništa hteo da kažem, oni će, svako će o sebi sam dovoljno kazati. Glavno pitanje koje ću ja svakom od tih ljudi postaviti, kad budem u TV duelu s njima, ako budem u prilici da imam TV duel, odričeš li se Satane ili ne? Da li je za tebe Aleksandar Vučić prihvatljiv partner ili ne? Smataš li tog čoveka odgovornim za nešto ili ne? A ovo, da li će oni da pokušavaju sebe da pozicioniraju, da li će da pokušavati sebe da nametnu Aleksandru Vučiću kao partnere, da li se nude za neku koncentracionu vladu, pošto je od jutra, evo da vam dam tu svežu informaciju, najnovija ideja da se ne ide na izbore, nego se ide u formiranje koncentracione vlade narodnog jedinstva i nacionalnog spasa posle ovih debakla na unutrašnjoj političkoj sceni. Ima sad ideja da se ide na koncentraciju. To je Vučićeva ideja. Pa to je ideja čoveka koji, kažem, nije u stanju da upravlja sobom, hoće da upravlja državom. To je ideja nosioca najviše vlasti i režima Aleksandra Vučića. Čekaj, Srđane, to mu dođe ona neka prelazna vlada, koncentraciona ili prelazna? Pa ili nije, nemojte tako. Prelazna vlada je vlada koja treba da napravi uslove da se jedno nedemokratsko društvo prevede u demokratsko društvo i da se bavi samo time. Prelazna vlada znači mora da stvara uslove medijske i izborne za normalne i poštene izbore. To bi bila prelazna vlada. Da se ne da miran način u jednom narušenom demokratskom poretku izvrši mirna transformacija vlasti bez potrebe da ljudi protestuju. Ako imamo koncentracionu vladu, to znači iskoncentrišemo sve snage za tog nekog, neke ideje koja je bliska režimu, da očuvamo pozicije vlasti i moći koje sad imamo u okviru zadatih parametara koje je ta vlada sebi postavila. To znači daj da nas bude što više, jer nas što više, to znači da ima mnogo poslanika u parlamentu, a ima šta da se podeli, svi će nekako biti namireni, sem ovih iz opozicije. Koga briga za ovu demokratsku stranku, ovaj Miroslava Aleksića, Ćutu, Mariniku Tepić i Zorana Lutovca i Srđana Milivojevića. Ali šta je problem takve igranke? Ta vlada treba da ima neki kredibilitet, treba da ima neko uporište u biračkom telu i lično sam apsolutno uveren da Aleksandar Vučić
neće biti u poziciji da povlači takve poteze. Nemojte da nas iznenadi, podvlačim, ako se ova priča završi mnogo brže nego što svi očekuju. I evo samo kratko da pogledaš kako su vaš dogovor za pobedu prokomentarisali na Pinku. Dok jedni rade, drugi najčešće samo govore. Dok se Vučić borio za Srbiju, držeći istorijski govor u Ujedinjenim nacijama, sa ciljem da sačuva Kosovo i Metohiju, u Srbiji je dobio nož u leđa. Opozicione stranke napravile su dogovor za svrgavanje predsjednika Republike Srbije. Bez obzira što imaju različite politike, udružila ih je zajednička mržnja da unište Vučića koristeći njegovu zaokupljenost borbom za Srbiju. Da li ovaj đavolski pakt plaćen novcem stranih obaveštenih službi i za koga radi opozicija, danas je tema koju postavljam mojim gostima. Ovo nije bilo za vreme Slobe. Pa da, bilo je. Znači, samo smo zaboravili. Verujte, bilo je. Samo smo to zaboravili. Ali odmah da vam kažem, uopšte ne bih komentarisao znači, njeno obraćanje opoziciji, da je to neki đavolski pakt za svrgavanje Aleksandra Vučića, da opozicija mrzi Aleksandra Vučića. Ja prvo tog čovjeka uopšte ne mrzim. Mi smo izdajnike uvijek prezirali. Mi nikada nismo mrzeli izdajnike. Prezir je nešto što zaslužuju izdajnici kakav je Aleksandar Vučić. A ove medijske sluge njegove, znači koje ne bi mogli da budu kućne pomoćnice u malo uređenijim demokratskim društvima, ona bi eventualno mogla da pomete studio neke televizije, kamo li da uđe znači, u taj studio da nešto priča i da nešto smatra. One ne zaslužuju nikakav komentar. Jer u uređenim društvima, u društvima koji imaju odgovornost prema javno izrečenoj sceni, prema nacionalnoj frekvenciji, ovakve stvari neće moći da se dešavaju. Hvala ti puno što si bio u DLZ i drago mi što je malo prostrujala krv u ovom studiju posle duže vremena. Malo smo... Mare, veliki pozdrav, ne daj se, čuvamo te i ovde, vodimo računa o tebi odavde. Kad nastupi trenutak slobode, očekujemo te ponovo u ovom studiju. A to će biti brže nego što ovo očekuješ. Hvala, Srđane. Odjavi, Nenade. Ništa, dragi prijatelji, to je to za večeras. Za nedelju dana isto. Ma, reći da lako noćira. Da, dragi gledalci, ućutati nećemo, a imat ćete specijalni... Ne znam kako je vama kada jedete parizer, da li imate vetrove, ali vidjet ćete da gospodin predsjednik očigledno ima određenih problema sa... varenjem. Laku noć. Znam da vetrovi slobode duvaju sve snažnije kroz svaki Moreus, preko svakog mora, kroz prosek svake planine širom sveta na svim kontinentima. A mi Srbi i građani Srbije volimo da udišemo taj vazduh slobode. Uvite uši, u najjavije pobeda, kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Svak fake goveda šo veličaju lovu, koja je prokleta. Klinci što se lože na prijave bolida, koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa, kao i u vidla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba, jer tu je ekipa, oči se dokazuju, ko je veći...